Gospodo, ja bih vas zamolio, ano, tehniku okrenete tamo. Iz razloga da se otvore vrata, da ne možemo da vas... Mi smo danas objektivno sprečeni da se održi ovaj glavni pretres, zato što ja imam u sudnici do, upravo u ovoj sudnici pored nas, imam trostruko ubistvo koje je ranije zakazano. Istovremeno mi je zakazano suđenje takozvana duvanska mafija u specijalnom sudu, takozvana mafija vezana za platne kartice, neka za drogu, sve u svemu 7 suđenja mi je istovremeno zakazano, tako da se bojim ukoliko sudska veća ne budu zakazivale statusne konferencije sa advokatima, dogovarali pretrese, da će svi postupci biti odlagani za septembar. Hvala vam.